žene su tople, žene su meke, žene su blijede, žene su snene, žene su ukras prirode, žene su ženstvene, žene su ženstvene. Večeras imam super goste. A tema nam je i ozbiljna i zabavna. Kažu da život nije Instagram, ali kako? Tu se informišemo, tu se inspirišemo, tu delimo ono što volimo, ignorišemo one koje ne volimo. Tu pratimo i modne trendove. O Instagramu, o modi, o beogradskom i novosadskom stilu večeras razgovaram sa Ena Lunom, ona je influencerka i mama dvoje dece, sa Jasminom Šupeljak, nju zovu hodajuća moda Beograda. Ona ima troje dece, a sa nama u studiju je i moj kolega modni novinar Ivan Radojčić. On ima jednog psa koji se zove Kruška. Dobrodošli, ovo je Bliže na studio, uživajte. Žene su ukras prirode. Gosti u Blic žena studiju. Modna ikona Jasmina Šupeljak. Ena ih je kupila da se njoj dopadaju. Šta tu tačno nije jasno? Šta tu tačno nije jasno? Ena Luna, zvezda Instagrama. Kada smo dobili potvrdu da idemo na Paris Fashion Week, eko to je to, moramo malo da začinimo stvari. Modni novinar Ivan Radojičić. Šta s mojim životom nije u redu kad ja nisam u Parizu u ovom trenutku, kad ja u ovom trenutku nemam to vino i to vino i taj sir i te fabulozne prijatelje. Kao ja. Žene su ukras prirode. E pa krećemo prvo zapravo od iznenađenja koje je Jasmina priredila Eni. Ovo je premijerno, dragi gledaoci. Vidite Jasminu Šupeljak sa novom bojom kose. Sad će ona da nam kaže zašto se ofarbala ovako. E pa, to je bilo mnogo slatko kad sam videla da je ona stvarno ofarbala kosu u plavo. Ja sam stvarno bila ubeđena da je ona zbog tog Paris Fashion Weeka i zbog tog, da kažem, ajde nešto novo da ubaci skroz, jer to mi stalno radimo na Instagramu, moramo da zabavimo i mi nešto novo da se dogodi. Naše pratiteljke, da nešto da im ne bude dosadno. Međutim, ja kapiram juče da je ona stvarno ofarbala skroz kosu plavo. Jer je ofarbala i korin. I ja sam bila fuzona, e, ja moram zbog moje Ene da budem isto plava, da ja nju iznenadim kao na mene. I onda kad je Ena ušla, mi se to ne palo nesvest. Stvarno, sam pala u nesvest i nadam se da imamo snimak toga. Ne mogu da verujem. To je bilo super. Ali fantastično izgleda kao plavo. A kaži ti meni zašto si se ti ofarbala plavo i kako ljudi reaguju? Ljudi reaguju fantastično. Što ja kažem, možda smo i pogrešili. Kao previše dobro reaguju. Šalim se, naravno. Ja sam inače imala veliku želju da budem džinđerka, što ja kažem, kao moje kuće. Međutim, niko nije za tu ideju, još uvek. Videćemo sad, da. I stvarno je trebala neka promjena da se desi. 12 godina imam, da kažemo, donekle sličnu, da, neku boju kose. Uvek je to sve u istom stilu, da tako kažemo. I onda sam odlučila, kada smo dobili potvrdu da idemo na Paris Fashion Week, rekao, to je to, moramo malo da začinimo stvari i ofarbala sam se. I to je to. Da, i bilo je predloga za periku i kao, lakše će ti biti, mislim, kao i da podnesem i da, ako mi se ne dopadne, da vratim. Ali ovi ne, ja sam ovi ili do kraja ili ništa, tako da eto, sada sam plavuš. A Ivane, kako se tebi čini ta promjena? Ti kao modni stručnjak i ekspert i stilista. Plavuši se bolje zabavljaju, evo i tu kako se dobro izdaću Paris, znači ko zna gde sledeće, tako da to je to, nema greške. Da, e sad, ja bih da krenemo prvo od nečega, od onoga zapravo čemu, što masom, mislim, mahom ljudi misle, od čega se živi na Instagramu. Pa samo da kažemo za početak, koliko ko ima pratila cena? Pa trenutno negde oko 180 i nešto hiljada pratilaca. Jasmina? Skromnih 33 hiljadice. Ivane, jel ti neprijatno? Odnosno njenih skromnih 133 hiljadice, Trišovih 3 hiljadice. Ali pazi, kad me ono stavi na story, ima oće da 3 miliona ljudi mi gleda story. Ena kad me stavi na story isto, kao bukti. Skoči, da. Tako da se ja sam tu ovako ufazio. Ja sam sa bendom. Ti si ovde više kao modni analitičar i ekspert, tako da nije bitan taj broj pratilaca. Ja vas molim, follow, subscribe. E sad, htjela bih isto na brzinu, sad će to u pokrivalicama da idu, znači screenshotovi sa vašeg Instagrama, da brzinski, ajde krenemo od tebe, Ivane, oceniš Instagram profile
svojih koleginica danas u studiju, pa onda unakrsno da vidimo kako se ko predstavlja, šta misliš. Pa da, malo da. Pa ovako, kada... Začinimo stvari. Ne mogu prema Jasmininom Instagramu nikako biti potpuno realan iz prostog razloga, jer nekako sam joj u kući od jutra do sutra, a vi svi koji nju prate na Instagramu znaju da to tako izgleda i u storijima. A što se njenog Instagrama tiče, uživo sam u celoj parijskoj priči, mislim da je bila fenomenalna. Ja moram da kažem. I baš je onako, zato što je ovde bilo to neko grozno vreme i to baš nas je onako nekako digla i optimizmom nas ispunila za to sve. A ovaj, tako da mislim, nezvezano od Pariza, mislim da obe radite fenomenalnu tu stvar, to je da pokazujete šta sve žena danas može da bude. Znači nije, kako bih rekao, ljudi doživljavaju kad je u pitanju modna influencerka, da je to neko ko se samo ono što predogledalo, ono, razvija liniju eyelinera i to ne. One žive punim plućima. Deca, kućići, partneri, poslovi, gužva u gradu, gužva ta, neš, neke nepredviđene stvari. Da. Tako da to mi je nekako, tu bih mogao povezati njihova dva Instagrama kao nekako koji su zapravo ne samo inspiracija, već i motivacija. Jasmina? Hvala, Ivana. Kao što je rekao Ivan, mi dosta vremena provodimo zajedno privatno i potpuno je nemoguće da sad ja dajem neke ocene. A opet sad ovo će zvučati kao... Ista rečenica ponovljena, Ena i ja se znamo takođe, mi se u stvari upoznali smo preko Instagrama, tako je, ali imamo sličan senzibilitet i naši životi su jako slični. U tom smislu da smo obe majke, da ja imam... Jeste, rekla sam tu najavi, troje dece, dvoje dece, to sve znamo, pratimo. Tako je, imamo obe pse, ona živi u velikom gradu, ja živim u velikom gradu, pratimo modu i sve je krenulo negde u stvari kod Ene, možda čak krenulo i od šminke, ne sjećam se tačno, jer ja tada Enu nisam pratila, ali kad je već bila moda, ja sam već uveliko Enu pratila i nekako smo se zavolele. I sad, da ja ne pratim nju na Instagramu, i postoje profili koji imaju jako dosta pratilaca, koji su dosta popularni, koji se meni uopšte ne dopadaju. Naravno da to neću reći koji su, jer to je moje lično nešto što se meni ne dopada. I samim tim ne pratim. Ne pratiš, čim pratim, znači da mi se jako dopada i to je to što moram da kažem, ovako iskreno. Ja moram samo da napomenem da je apsolutni highlight njihove zajedničke saradnje meni bio kad su jednom otišao u second hand shop i obukla se obe za po 400 dinara. To je bilo. A tu su mi dve došle potpuno zajedno, pazi, potpuno dve različite onako priče. Da. Senzibiliteta modna, ali opet negde isto radoznalo oko prema vizualnom. To je bilo čisto uživanje. Tako da apelujem da se to ponovi, može ponovo second hand, može buvljak, može nešto tako. Dosta ljudi je posle nama pisalo zašto mi to češće ne radimo, s tim da Ena stvarno živi u Novom Sadu u Beogradu i to je dosta teško izvodljivo, ali onda je mene Ena motivisala da otvorim YouTube kanal, što se nikad nije desilo, ja sam obećala. Inspiracija, znači da. Evo sad će sledeći vlogmas, tako da... Ja božem da pratim u jednom vlogmasu. Biće tu svašta, pa da, svi prati Marine vlogmas, ja obožavam. Ja stvarno zabavno i mislim da je suština to što je Ivan rekao, negde kod tebe, ok, sve je to lepo, moda, fashion, neki momenti, šminka i tako dalje. Ali ono što je meni ključno je vedrina, neka radost. I to me stvarno onako, baš volim da pogledam tvoje storije ili tvoj YouTube kanal, što mi nekako to odiše nekom radošću života. Pa jeste, ja sam inače rekla više puta da dok se tako osjećam, snimaću se i radit ću to što trenutno radim. A čim to postane, da kažemo, negde samo navika po defaultu, da kažemo, klasičan posao, da je samo posao, da u meni ne budi taj osjećaj koji je u meni iza sada. Uživanje. Da, ovaj, tada ću prestati. Prosto jednostavno da se snimam, uopšte nemam taj problem da to kažem, da kao sutra samo se ugasim. Iako to sad zvuči neverovatno, zato što radim to preko 6 godina i tako dalje i to se razvilo stvarno nešto mnogo više nego što sam ja očekivala. Ali definitivno da dok me vodi taj osjećaj, drago mi je da to prenosim i da čujem da prenosim to na ljude i dalje. Da. Htjela bih isto da vas pitam, često se priča o tome da li je Instagram stvarnost ili nije stvarnost, da li filtrira samo neke lepe trenutke iz života. Ti si, Ena, više puta govorila o tome da ne voliš da prikazuješ neke ružne ili tužne momente iz svog života, kojih sigurno ima jer svi ih imamo. Naravno. Zašto si tu odluku donela? Nisam pristalica, generalno... Nisam pristalica. Sad ono ide, ko me pita. Ovo je zapravo, svako ima pravo da deli sadržaj koji želi i koji smatra da je adekvatan za njega. Ja? Ali meni se ne dopada baš to preterano prikazivanje intime, poput
žena u mrežastom vešu, kako ćemo ga nazvati, posle porođaja, koje smo sve žene koje smo se porodile, naravno, prošle i takako. Iskreno ne verujem da se neko toga baš jako rado seća. Ništa tu nije ni lepo, ni prijetno. Mislim, Bože, sačuvaj, osim momenta, naravno, koji usledi i tako dalje. Ali nekako sam taj trenutak je dosta težak i mučan i ne zna šta te čeka, pogotovo kada je prvi put. Ja razumem tu potrebu da se kao prikaže realnost, u smislu nije sad cveće i proleće i devojka s eyelinerom i bebom u naručju u privatnoj bolnici slika. Nije kao samo to porođaj, ali kao zar to nije jasno, zar to nije logično, jer stvarno moramo sada da to vidimo. Naprimer, ja nisam pristalica čak ni toga gde se dele fotografija sa porođaja i slično. Nekako meni lično, što kaže Jasmina, znači niko me ne pita, niti bilo koga prozivam u tom smislu. Znači, to rade i neke moje poznanice koje lično poznajem, ali jednostavno to je nešto što je meni lično interesantno da delim. Smatram da neke stvari ipak treba sačuvati za sebe i za svoju porodicu i tako dalje. A opet, s druge strane, okruženi smo toliko lošim vestima iz sveta u medijima, u svim medijima, pa i na društvenim mrežama, da nekako ja sam navikla svoje pratioce na to da oni kod mene dolaze po neku razbibrigu, po nešto zanimljivo, duhovito, korisno, ali u smislu nekih, naravno, ne tako životnih možda stvari. Jednostavno sam krenula tim putem lifestyle, fashion, beauty. Pa dobro, sve to čini život. Jeste, naravno, ali naravno da često me pitaju kako ne iskažem svoj stav u određenoj temi. Da, da, znam. I tako dalje, ali ja sam odabrala da to ne radim. Odabrala sam da je moj profil, moj profil koji vidite i bavi se temama kojim vidite, to ne znači da ja ne živim život i da se ne bavim i nekim možda i političkim stvarima, u smislu da imam stavove i da nemaš stav, da. I slično, ali jednostavno ih ne delim na društvenim mrežama. Mislim da to izaziva mnogo nekih debata koje su iscrpljujuće, a bespotrebne u tom smislu. Razgovaram sa ljudima u svom okruženju, kao što smatram da drugi ljudi to rade i to je to. Nemaš potrebu za tim da to deliš. Delim one stvari koje su meni, da kažem, lično interesantne. A, Jasmina, kod tebe sam baš pre neki dan videla, ti se ne libiš da nekad pokažeš neke stvari koje, ne znam, migrena treći dan, na primjer, pre... Da, dobro, to je najblaže što podelim. Ja to, tako ponekad nešto podelim, pa dobio si migrenu osim mene. Ja imam taj moment iskričave iskrenosti, što kaže moja majka, kao dečiju nesvest da imaš u tvojim godinama. I to me do sada nije koštalo uopšte, verovatno zato tako je opušteno, jel te? Šta pomislim, to kažem. Slažem se potpuno sa Enom i na mom profilu, iskreno rečeno, nećete videti, da sad ne kažem, ajde, porođene muke, mislim i sve to, prošla sam to kao Ena nekoliko puta. I isto smatram da toliko postoji divnih i zanimljivih tema, čak i za debatu. Čak i za tu iskričavu, malo da kažem, raspravicu, a da to ne treba da bude nešto što je upravo teško, preozbiljno. Jer ako ja sad uđem na Instagram, Ivanov, Enin, tvoj, stvarno, koga pratim, ja uvek rado pogledam šta ima ako propustim, jer si imamo dosta obaveza van Instagrama, da bismo sad non-stop scrollovali. Ipak smo mi svi u nekim godinama kad imamo i neke druge poslove i obaveze, nismo baš mladi toliko da možemo sad posle škole da gledamo Instagram feed ili TikTok. I sad pogledam i naletim na nešto opterećujuće. Ja prosto to ne želim. I ako to ne želim da gledam, onda to ne želim i da nudim kao influencer ili majka ili prijatelj. Ja volim taj malo cinični humor, po tome sam poznata. Volim malo da petnem. Izraziš ti tu stav neki ponekad? Ja sam juče okačila nešto što je bilo jako simpatično za očeve koji ne plaćaju alimentaciju. To je bilo vrlo duhovito, ali ja kada bih vama sad otvorila moj DM i čega sam se ja načitala, meni se stego stvarno želudac. Da. Eto. Znači, to je bilo... Ne ignorišeš postojanje, razne probleme i tako dalje. Jednostavno, mislim da je jako lako onda, da kažemo, skrenuti iz tog nekog puta tvog profila, u smislu da se raspeš energiju na raznorazne stvari, a potrebna ti je, onda opet sa druge strane, mnogima je ovo i posao, gde opet postoji razmišljanje i o tome kako klijenti na takve stvari gledaju, kako tvoji pratioci kojima je, do čijih mišljenja, izvinjavam se, tebi stalo i tako dalje.
Tako da nije to samo tek tako, sad ću da podelim. Znači, nosi to veća odgovornost. Mnogo odgovornosti i posledica. Koji ljudi, naravno, na prvu, naravno, ne razmišljaju o tome, zato što zašto bih mislila. Naravno, to je jasno. Oni su došli sada da čuju. Ili imaš nešto da kažeš ili ne imaš, ali doviđenja brzo. Mislim, dele se ljudi i na to. Naravno, ima raznih stvari. Što ne znači da kroz, na primer, inbox ili neke privatne poruke ne delim raznorazna mišljenja, savete i tako dalje, koje možda ne delim javno, ali sam... Ali to ste najviše, tu najviše u stvari na Twitteru dolazi do takvih, kako da kažem, osuda influencera pojedinih koji se ne izjašnjavaju, ali svi znamo da je Twitter drugačija društvena mreža od Instagrama i to je prosto. Ali mislim da ljudi tu prave negde generalnu konfuziju koja je možda normalna i razumljiva i ljudska, jer mi svi imamo Instagrame i sad bez obzira da li šerujete ono rođendan deteta i srećna nova godina ili šerujete svaki dan, svaki trenutak svog postojanja, svako od nas ima nekakvo prisustvo na društvenim mrežama. Bio poznata ličnost, bio influencer ili ne, bio u medijima na bilo koji način. I onda ljudi nekako zaboravljaju da samom činjenicom da prosto svako od nas to radi i radi to po svom nahođenju, svom senzibilitetu, intenzitetu, temperamentu, ljudi zaboravljaju da je to za neke ljude i deo ličnog brenda. Da je ono što se gradi na Instagramu nije samo pitanje postavljanja slike ili stava, nego zaokruživanje cele jedne priče. Neko je zaokruži tako što se bavi društvenim aktivizmom, radio to na Twitteru ili na Instagramu, gde god ja stvarno mislim da svako može od svoje mreže da napravi svake šta hoće i bira kako hoće. Da li mislim da je to možda bolje raditi na Twitteru nego na Instagramu? Da, mislim, ali to opet što kaže Jasmina Lajtmoci u ovoj emisije, ko me pita? Ja vas pitam. To je danas što kaže tek dan. Ko nas pita osim Jelene? Ko te pita osim Jelene? Ali, da, za neke ljude je to to. To je lični brend koji ti možda usmeriš i oblikuš način koji želiš. I onda odaberite da birate ljude koji vas ne triggeruju. Imaćete mnogo više slobodnog vremena koje nećete provesti na Twitteru, savjet. Pratite me za još savjeta. Da, to je što sad Radovića, sad postoji te jedna jako simpatična reč, šta te triggeruje. Mislim, to jeste anglosaksonski, je li tako, što je kažem, novo govor. Ali kako sad prevesti to šta te triggeruje? Ja apsolutno se... Šta ti okidar? Pa šta ti okidar za neku, da kažem, ajde u ovom smislu, za neko agresivno agresivno ponašanje prema ekranu telefona. Jer ti sad biraš da pratiš mene, ja tebe iritiram ili triggerujem, ili čak što ja kažem, mene toliko ljudi puno ne prati da to stvari. Da. Mnogo ih triggeruješ. Da, što ljudi koji ne prati. Da, mene, ja kad pogledam svoj reach, što će znati ovi mlađi, šta to znači ili kolegi influenceri, ja kao moj reach kida, a kad pogledam u odnosu, ja imam mnogo više reacha nego pratilaca. U svakom smislu te reči što je presmeš. Zato se ovoliko i smem, jer je to toliko kad te neko ghostuje ili špijunira ili kako god, mislim, čemu to prosto ili me pratiš, ne. Znači, ja tebe negdje iritiram čim nećeš da me zapratiš. Ali me gledaš i slušaš. I ja to zovem male perverzije. I zašto ti to radiš u stvari? Ja nikad ne idem na profil, neću sebe da stresiram. E sad, kad smo već kod toga, tog ghostovanja, znači, kad te neko ignoriše, znači, ne pratite, ali pratiš šta radiš, pretpostavljam da to znači da ih mnogo iritiraš, je li tako? I da li si doživjela to, ako hoćeš iskreno da podeliš sa nama, pošto to, hteli mi to ili ne, uvek govorimo o tome koje su to poruke mržnje na internetu, odnosno na Instagramu u ovom slučaju. Jesam, naravno. Uvrede, ne moramo da pričamo o psovkama, o tim stvarima koje su bespredmetne, koje zaista govore više onima koji ih upućuju, nego više o tome zaista, pošto... Kako da kažem, pretpostavljam da si im ti trn u oku tim pratiocima, odnosno ne pratiocima, zato što si drugačija od većine svojih vršnjakinja, drugačije se ponašaš, majka si troje dece, pa za Boga u ovoj balkanskoj stereotipi ne očekuje se od mame troje dece u tim godinama da za Boga bude influencerka. Znači, to je između ostalog. Da, pa generalno dešavalo mi se i to su, ja kažem, to nije čak ni govor mržnje, mislim, to ono što ja kažem, šta Jasmina govori o Eni, ne govori o Eni, nego govori o Jasmini. Svaka poruka mržnje je upućena nazad tom koji je šalje. Ja sam to 100% sigurna, to uopšte nije sad ovi kao ti motivacijni govornici, to kod mene stvarno ne prolazi, uopšte. Ja se izvinjam stvarno svima, ali se ne izvinjam uopšte. Jednostavno, to je moj stav u životu, životni, da ako mi se nešto ne dopada, ja to
imam taj luksus u životu, mogu da izbegnem. Znači, ne radim za prgavog šefa. Da sad moram da trpim, znači to mi se ne, eto, taj komfor imam u životu. I sad, te poruke mržnje, sve i jedna su bila do osoba koje me stvarno ne prate. Ja uđem da vidim ko je to napisao, ali sad evo, Ivan i Ena znaju, ja sam lepo screenshotovala sve te bljuvotine i kačila i tagovala te iste ljude. Nek se postide sami sebe, mislim, ja nemam čega da se stidim. Da li su moje obrve kao kod majmunice debele u tom momentu, koju sam ja posle toga možda stanjila i još podebljala, to je moja stvar, to je moja obrva. Prosto što ne trebaš da gledaš moju obrvu ako me ne pratiš, šta ćeš na mom profilu? Ja sam vrlo uzvratila uvek, ne u smislu da bih se ja bolje osjećala. Uopšte se ne osjećam bolje posle toga, jer se nisam osjećala ni gore zbog toga što mi je nekako... Ne dotičete to, da. Nego hoću da pokažem svima da ja imam svoj stav. I svoje, uopšte ne trebaš ti mene da pratiš, da bi ti meni rekao kakve su meni obrve. Čim su na mojoj glavi, ja sam ih izabrala, to su moje obrve. Da li se meni njene cipele dopadaju ili ne? Ena ih je kupila jer se njoj dopadaju. Šta tu tačno nije jasno? Šta tu tačno nije jasno? A da neko ne bi na Twitteru ovo izgleda. Opet dolazimo do toga, ko te opet pita. Da, da. Meni se ne cipela. Ali opet dolazimo do toga, ko te pita. Ja tu uvek kažem, mislim... Ok, hvala. Da. Žene su ukras prirode. Neću vam pričati javno na televiziji, ali kao... Kod mene u kući, pa moja majka rođena, ona nosi crni sako, crne pantalone, mokasine, znači nju za nju je ovo sve. Too much. Pa nego, koji cirkus imate da radite? Žene su ukras prirode. A Ena, kako ti gledaš na to? Znam da si i ti govorila o tome sve vreme. Ja apsolutno ne reagujem na to. Prosto sam oguglala. Vrlo često kada odgovorim na neku, da kažemo, negativnu poruku, znači nisam baš imala sad neke mržnje, u smislu kao neke, da sam se osjećala nešto ugroženo ili bilo što slično, ali te neke negativne poruke, vrlo često se ljudi predomisle. Odjedno me... Više, da, nije da me više ne vole, eto jer sam odgovorila na poruku. To mi se veoma često desilo. From hater to fan, što ja kažem in seconds. Znači, to mi je prosto fascinantno. Da li je to samo neko bio željan pažnje? Da li, mislim, ima tu, to je baš onako jedna nauka čitava, mislim, može da se napravi o tim situacijama, ali uglavnom ne reagujem. Na šta reagujem? Na bilo koju vrstu komentara vezano za decu. Da li je to na mom profilu, ne daj Bože, ili na nečijem, na to baš mogu da odreagujem veoma burno. I ovo ima jako simpatičan jedan snimak od Kim Kardashian, ako možete da ga ubacite. I will find each and every one of you. Neću vam pretiti javno na televiziji, ali kao, pazite se. U tom smislu, tu baš mogu da onako... Ali sećam se kad smo se upoznali u Crnoj Gori pre nekoliko godina i toga se sećam da sam te pitala, tada se Nastja nekako stidljivo pojavljivala na tvom profilu i baš sam te pitala da li si donela odluku da ona bude deo, kako da kažem, i tvog tog pojavljivanja na društvenim mrežama. Svakodnevna moje svakodnevno razmišljanje o tome da li sam pogrešila ili ne, zašto sam je ikada snimila, zašto... a s druge strane zašto je ne bih i tako dalje. Znači, to je konstantna borba u meni. Prvo, ja kada sam počinjala, mislim da nam je to zajedničko, Radojče, nazvam za tebe najiskrenije, da li si počeo spontano ili da li je to bio samo deo tvog tadašnjeg posla ili kako već. Mislim da smo mi počele to mnogo spontano da koristimo Instagram u smislu kao svaki drugi korisnik i onda se to razvilo u... nešto više i u poslovnom smislu i generalno u smislu pratilaca koliko se njih okupilo i tako dalje. I kada sam se porodila sa Nastjom, ja sam tada bila na porodiljskom odsustvu sa svog posla. Meni je to bila tako jedan hobi, zanimacija, šta ću raditi, tako eto, sama sa detetom svaki dan, ceo dan. Prirodno mi je bilo da je ona tu. Nisam imala osjećaj koliko to mene ljude prati, koliko njih dolazi i tako dalje. Nekako to se jako brzo dešavalo.
I na kraju krajeva što joj kažem, ko je mogao da zna da će ona da bude toliko interesantna? Ja se što je moje dete. Mislim, nije što je moje dete, ali ko je mogao da zna da će ona sada da bude... Da postati zvezda sama za sebe. Da će uopšte da privuče pažnju toliko ljudi u pozitivnom smislu i tako dalje. Tako da, kako se desilo, lepo to funkcioniše i to je veoma spontano i sporadično i tako dalje. Nekada je tu više, nekada manje, ali da li će uvek imati taj crv sumnje, da li je to trebalo da bude tako, imaću. Pa sad da, imaćeš sigurno, sad je već i uzela mapu. Pa kao, da, i kasno i nije, u tom smislu sve to može da se nekako namesti, ali eto, trenutno je tako kako je, da. Ivane, a kaži ti meni kako ti gledaš na ove stavove koje isto često čujemo, koji su šta se krije iza tih zavodljivih, najlepših fotografija na Instagramu, šta je zapravo istina iza toga, a u suštini uvek imamo onu tezu psihologa koji se time bave da svi mi koji to pratimo gubimo samopouzdanje time što se poredimo sa Jasminom ili sa Enom. Kako na to gledaš? Kao analitičar u ovoj emisiji. Pa da, mislim da je, zauzao sam tu analitičarsku pozao, da je Instagram još uvek u tom smislu mlad, da bismo imali uzorak klinaca koji su sa njim odrasli. Imaćemo za par godina i mislim da nam se neće svideti ono što ćemo tada videti. Zato što je, kao recimo, bilo koje televizijsko snimanje ili filmsko snimanje, nije svaki kadar dobar i nijedan deo dana nije podjednako zanimljiv. I ono što influenceri rade jako dobro, present company included, što bi rekli Ameri, je da od onoga što čini njihov dan izaberu ono što je najzanimljivije, najefektivnije, najnekako... sa čim publika može da se poistoveti, jer to jeste publika, sa ovi brojevi pratilaca, to je ozbiljna publika. A ljudi gledaju to i misle, ok, šta s mojim životom nije u redu kad ja nisam u Parizu u ovom trenutku, kad ja u ovom trenutku nemam to vino i taj sir i te fabulozne prijatelje, kao Jasmina. Ali i da, to utiče. Mislim da mladi ljudi, naročito sa tim besmislom efekata obrade fotografije, će zaista imati problem sa svojim imidžom, ali, na primjer, ja stvarno u medijima radim dovoljno dugo da se ta teza provlačila i za magazine i za televiziju pre toga i kad je Beverly Hills krenuo, bilo je pitanje kako će odrasti mladi i kad gledaju ovo, misliće da svi treba da žive na okeanu i ne bude strava. Imate redakciju zbog Kate Moss i Claudia Schiffer ili već kako je to bilo u moje vreme i u tvoje takođe, ene mlađe od nas. Blago tebi, Ana. Ali svakako, svako vreme nosi svoje breme. Ja imam troje dece jako različitih uzrasta, to sam htela da kažem. I sad, Andrija, on ima sad 22 godine, pa Aleksa ima 17, Anika ima 8. Svako je imao neku društvenu mrežu ili videoigricu ili opsednutost nekom videoigricom ili nekom vrstom konzole. U jednom momentu je bio taj Sony PlayStation toliko zastupljen da je to nije moglo se živi u kući, samo se igrao Sony. Nije se učilo, nije se jelo, nije se pilo. To je danas TikTok i Instagram. Samo pogledate realno. Možemo mi za sve da nađemo manu, ali možemo da nađemo i vrlinu. Ja dosta toga stvarno lepog saznajem preko... Ja više ne koristim Facebook toliko, nekada jesam, ali tu sam divne prijatelje iz inostranstva videla kad je kome rođendan, kad je neko dobio dete, sad je to opet Instagram preuzeo primat, je li tako, jer je aktuelni i za našu generaciju i za Eninu i za ove mnogo mlađe. Dobro, ne sad i na TikToku. Pa sad je, da. Dosta je aktualan za TikTok, jeste. Isto na TikToku prelepih recepata. Svako može da nađe nešto. Ja kažem, ne znam zašto ljudi bilo što osuđuju, znači traže nešto da osuđuju. Ako kreneš iz nečeg lepog i pozitivnog. E sad, da pređemo na modu i da vidim da iskoristim prisustvo modnih magova. Da, dobijemo neke cake. Šta je to? Mislim, znam da je ovo pitanje uopšteno, ali bih volila da mi date neki onako konkretan savet ili neku caku koju vi primenjujete ili nešto što ste naučili kroz posao, kroz život. Šta je to dobar stil? Dobar stil je, da, autentičnost kad si na ti sa sobom i sa modom, jer mnogi ljudi nisu. Naročito, eto, to pričamo o Instagramu, o tom scrollu, pričamo o klincima, ali šta se dešava sa ženama u 20-im, 30-im i 40-im koje isto tako provode sate na Instagramu i u fazonu su kako ja nemam 15 kamilharka puta ili ne znam, 1000 cipela i onda nekako
kad dođe u situaciju da nešto kupuju, prvo uvek misle da to nije dovoljno, da uvek nije dovoljno dobro ono na što naiđu i uvek misle da treba da izgledaju kao neko drugi. I to je, na primjer, ono što ja u poslu često susrećem, to je taj moment da ti od mode očekuješ da ti popravi niz nekih stvari u tvom životu koje ne funkcionišu. A moda može samo da ti da taj neki polet i samopouzdanje, ali opet moraš njom da budeš na ti. Ako nisi sa modom na ti, to je mnogo teško. Prvo trošiš mnogo para, mnogo vremena i uvek ćeš kasniti tri dana, jer moda se dešava, evo dok mi pričamo tri puta se promenio tren, kad izađemo iz studija, nova sezona. Ali evo, Ana, ti si na primjer poznata kao žena koja kombinuje skupe komade, kombinuješ Zaru, često nosiš, znači ne libiš se od toga, evo na tebi, ja mislim, nešto Zarino danas, taj sako. Pa da, ovo su moji izleti, ja sad slušam Radojiću, razmišljam Bože. Pronašla sam se, šalim se. Ne, naš posao ima destruktivan efekat, ja mislim, na sve nas. Mislim, i mi smo sami žrtve sopstvenog marketinga. To ja uvek volim da kažem. U smislu, nešto sa čim si ti na ti i u čemu si zadovoljan i osjećaš se dobro i tako dalje, osjetiš da nije dovoljno dobro za posao. Treba nešto više. Treba promeniti boju kose, treba probati neki drugi stil, prosto biti interesantan i dalje, i tako dalje, i tako bliže. Sama gledam to po tome što neke devike koje pratim su mi toliko dosadile, jer su mi godinama iste. To je fantastično, one su dosledne svom stilu, ali one su meni kao pratiocu nezanimljive. Pregazi ih nekako neko vreme. Naravno da slažem se sa tim da je pametnije investirati u klasične komade, verujem da će to Jasmina i reći. Naravno. Naravno, ali da taj neki trend možda treba ispratiti određenim aksesuarima, poigrati se nekako sa tom modom kad nam je već toliko dostupna. Sama si rekla Zara i slične stvari. Da, to ja isto mislim. Zaista je dostupno. Igrati se sa tim. I ne košta toliko mnogo upgradeovati, da kažemo, neki svoj look ili bilo šta slično, ali u neke stvari prosto, naravno, treba i investirati i ulagati i koristiti stvarno godinama. Ali mislim da to dolazi s godinama. Ja sam sa 20 godine volela da menjaš što više stvari. Da, a gde danas to mnogo ređe radim. Kako da kažem? Mislim da samo nas taj posao malo vuče u tom možda nekom drugom smeru. Ja stalno kao Jasminu gledam, ali prosto kao tu koleginice. Nisam štitila i penjao što bih počeo, ali sam dosta vremena proveo u Jasminom garderoberu. Da znam, na primjer, da recimo, ona tu radi dobru stvar, ja to moram sada da kažem u tvoje ime, ti ćeš to potvrditi. Ona se igra s modom stalno. Jasmina je neko ko je to, ono, modne i svašto je. I, na primjer, recimo, kad smo mi počeli da radimo zajedno, mi smo se tako, ono, sprijateljili i zavoleli, je bio taj moment, bile su tada one Gucci mokasine što su pozadije otvorene kao papuče sa krznom. Pazi, bilo je 28 stepeni. Jasmina je uredno to nosila ili u tom trenutku osjećala da je to nije. Bila je kompletno. I bila u fotografiji, kažem, je li vruće u tom? Kažem, ne, ljubavi papuče. I ona onda sačuva najbolje od tog nekog trenda i to onda postane klasika. Znaš, mi kad kažemo klasika, mi pomislimo ono kao, znaš, što ti kažeš dosadno, crni blazer, bež tašna. Nije klasika ista za nas modne sladokuse, nego već za, da se neko stvarno ne uvredi, ali kod mene u kući, pa moja majka rođena, ona nosi crni sako, crne pantalone, mokasine, znači za nju je ovo. Ovo sve... Too much. Baš blago vama, nego u koji cirkus idete da radite. Eto, to je to. Tako da ja nisam iz kuće da je neko sa stilom toliko, kako kaže Ivana, ti. Jednostavno sam se rodila tako, od malena. Ušivala sam na Startas patike neke cucle koje sam kupovala na Zemunskoj pijaci, plastične, pa sam pravila te ogromne patike. To beše od uvek pionirsku suknju sam skratila za tri prsta.
i bila izbačena iz hora. Tako da je uvek bilo tiho ovaj moment kod mene. Ali kad kažemo klasika, ovo, na primjer, apsolutno nije klasika, ali tvoje Pinko delo je za mene klasika. Eto, tako da kažem, da se ove za mene klasično odelo. Za mene nije klasično odelo dvore do kopčanje, crno, bela košulja, maramica i obavezno crna cipela. Da, pitanje je šta je za koga klasika. I to je ono što, eto, mislim, sad opet kao mi se svi slažemo, nego mi se slažemo jer se mi tu razumemo više i poslovno već. Ali emotivno se ne razumem sa dosta žena, mada moje pratiteljke, ja imam dosta manje 33.000 u odnosu na njih 180 i nešto hiljada, to je jako malo. One su skoncentrisane nekako na mene i mi se super kapiramo. Nekako kao da sve isto misle što ja. Nemam ih mnogo koji me hoće kaže kritiku, ti vjerojatno imaš, pa ne znam sad. Da, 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 ali ja uvek kažem da je broj pratilaca uopšte nije presudan. Ne, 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 nije to bilo, to nisam tela da kažeš. Ti zapravo imaš neku nišu, da tako kažem. Da. Ti imaš bolje odnose sa svojom zajednicom. Tako je. To je sigurno, zato što možeš i dalje da postigneš. I da im odgovori na privatna pitanja. Da, nije presudan broj, više presudno i za posao može biti presudan taj, kako da kažem, taj niša segment koji ti svojim prisustvom na društvenim mrežama odašilješ. U to se čak ima mnogo bolje razume od mene. Ja moram opet da kažem, to je jako smešno. Instagram je moja ljubav. Znači, on je počeo kao ljubav, ja sam radila u Elu, Ivanu Men's Health-u i mi smo se tu, da kažem, poslovno upoznali, ostali jako najbolji prijatelji, mislim šta drugo da kažem, ali on razume srž društvene mreže, a ja uopšte ne. Meni je Instagram tako sve šareno, jako da ono, onako, ništa to nešto nije baš posloženo. Tako da Ivana je neki mood board. Sve pročišćeno, nordijski, sve tačno, fontovi su prelepi. Evo, Ana isto primetila. A kod mene cijel... Imam jednog takvog iza kamer. Da, da, znam na koga misliš, pozdravljam, ovo je puno Aleksandra. Aleksandar Kida, vas dvoje baš lepe stvari. Da, vi ste super tim, super tim, ono, pogoda. Da te pitam, tebe zovu hodajuća moda Beograda, ili smo te mi novinari tako prozvali? Novinari su me tako prozvali. Ali super je, baš je lepo. Jeste lepo. Ali zar nisi onda prava osoba da kažeš kakav je stil Beograđanki? Ja jesam sigurno prava osoba, ali ja ne poznajem sve Beograđanke. Pa dobro, mislim. Ajde ovako. General, da kažemo. Mogu da kažem. Mnogo su svedenije... stilski prihvatljivije momoku obučene devojke i žene u Beogradu nego u Novom Sadu. Jer ja kad odem, idem često u Novi Sad, da to kažem jer ja ne iz Novog Sada, ja se zbunim. Zbunim se? Šta te zbuni? Mnogo šareno. Mnogo brendova, mnogo ono tipa da piše logo. Mislim, ipak je 2022. Ali što kažeš na to što sad ponovo logo? Vidim da je ponovo logo, ali možemo da ga ne prihvatimo. Naravno. Mislim da ga nećemo toliko. Ne, teško, nismo mogli uvek. Sada su napravili svi, da kažem, dve linije sad, ajde. Jedan brand, dve linije. Da, jesmo. Jedna svedena i jedna... logo. Logomanično. Sad, da li su oni išli na tu temu, mada sad više niko neće imati para što se dešava u svetu, ali da li su išli na taj ruski front i kineski front, koji je i pogotovo čak i arapske, da kažem, žene, ajde i muškarci, vole logo. Da. I ja volim ponekad logo, stvarno, meni je super fora, ali mi je stvarno neki onako izgled kao ova plava kosa. To mi je neki izlet. Volim, baš volim. Ali mislim... Logo je desert, logo nije glavno jelo modno i onda sami ti ljudi kad ga tretiraju kao glavno jelo, to je mnogo veliki problem. Ali kad je onako desert, kad je to se negde lupi, ono viri na tašni ili ima negde postavu neku... Ja volim kako to Gucci radi. Da. Ja volim kako to Gucci radi. Volim kako oni prezentuju logo. Volim Louis Vuitton i dalje imam moju prvu torbu što mi je kupio tata kad sam baš bila mlada devojka. I on izgleda... I dalje postoji taj model se prodaje, verovatno po 10 puta većoj ceni. Da, ne znam da njih raste cena. Da, ne znam ni da pitan koliko sa to košta. Ali volim logo, tako smo rekli, u obliku dezerta. Kao poslasticu modnu s kojom možeš da se onako uživaš, da guštaš, jer ako je sebi stalno onako uskraćuješ, ni to nije baš, onda si na toj nekoj ovoj
sirotoj modnoj dijeti, što kaže ona, ove što se ne menjaju godinama i dosadne svom stilu, a ako, se to, ako umeš to da radiš kako treba, to je ona... Poslovne strane, jeste, mislim da sam dobro... Savršeno. Ja već i tri profila znam tačno kako si to rekla, zamislio u glavi i rekao da, potpuno si... U tom poslovnom smislu mislim da to nije strateški negde dobro. Iako nisam poznati strateg, apsolutno, sve radim po osjećaju, ali u smislu samog korisnika, konzumenta mode, kako da sada već nazovemo osobe bilo koga na ovoj planeti, naravno da po meni treba da budu dosledni. E sad, kad smo već pričali sad o modi, o logomaniji, pitanje za sve troje. Koji je to modni komad koji običan stil pretvara u fenomenalan? Cipela. Ja uvek kažem, svaki put kad hoću da bacim pantalone, ono, da li su sad u modi, da li su kratke, uske, to uvek kažem, Gilja će da presudi. Pa ako dopreš da je neku dobru cipelu, on će bude okej, okay. I to je to. Tako da, da, svakako Gilja će da presudi. Preuzimam. Znači, ja ću uvek ono moje standardno, namerno danas nisam stavila nakit, kod mene uvek dobar komad nakita vadi celu priču. Dobro, ja. A Sako? Pa ne, niste mi dali da biram. Dovoljno bi da dva. Da, da, da. Ja kada bih pravila savršen na oko skup outfit, to su uvek crne baletanke, dobre crne, dobro krojene crne pantalone, ne ukrojen sako, kad kažem dobro iskrojen sako, nego da ima, zavisi od vašeg tela, da li da ramenice, da li ustručeno, zavisi, znači dobar crni sako i dobar prsten neki, onako. Neki nakid. Da, ili ogrlica, neka nešto što je vrlo upečatljivo. I to odmah izgleda skuplje, što kaže, podigne na jedan viši nivo stajnog. Ali to je to što sam rekla, aksesuar. U smislu, mislim, meni su cipele, uvek, nekako da. Cipele, tašna, nakid, šešir, što mogu god, da naprave tu razliku. Jeste, mislim da to pravi ozbiljnu razliku. Prustov upitnik je naša redovna rubrika u kojoj poznatim ličnostima postavljamo 27 pitanja koji na neki drugačiji način karakterišu njihov život. Pa ćemo sada da pogledamo taj prilog sa jednom našom pop pevačicom, da vidimo šta je ona rekla, pa ću posle da vas pitam nešto i iz Prustovog upitnika kako vi gledate na neke stvari koje smo tu obradili. Pa da se budiš nasmejan i da si stvarno zadovoljan svojim životom. Uvijek imam pojačan strah za svoj bližnji. Ne identifikujem se sa istorijom uopšte, zato što mislim da je istorija više bajka nego što je fakt. Divim se svim ženama koje uspiju da budu samohrane majke i da žive u ovoj zemlji i da se izbore za svoje prava. Brzopleta se. Lepotu. Lažem na šalterima. Stomak. Moj muž sadašnji. Mislim, ako misliš na muško-ženski, ako misliš na ljubav, ljubav u životu, to je svakako moja ćerka. Svakog dana, evo sad ovog trenutka sam najsrećnija. Mislim da je sreća stvar izbora. Volio bih da imam da heklim. To što sam napredovala, što sam uspela da izgradim sebe na mnogim nivoima i da ne stavljam sebe u službu svog posla, da odvojim Gocu Tržan ovu i neku ženu koja živi svoj život. Bila bi neka gluperda, ono, znaš, mislim da glupim ljudima mnogo lako u životu. Pa najdragocenije su mi uspomene recimo na moju baku. I dragocene su mi uspomene kao što su, ne znam, slike sa venčanja mog, sa Radomirom. Slike sa porođaja, sa Lenom. Samo sažaljenje je uvek jednako padne. Volela bih da budem sam šef. Mislim, kuvarica, ono, šef restorana. Nisam ja neki tip koji ima neki specijalni uzor. Malo sam ja previše egoistična i samo previše sam sigurna u sebe da bih imala uzore. Ali su mi uvek uzori bili ljudi koji, kažem, su napredovali išli napred. More. Ali da je more, da je urbana sredina, a da mogu i da zabodem na plažu i da ima malo i zime, da ipak mogu bundu da obučem, pošto ih imam previše, ali da bude relativno, kako bih rekla, udobno za život toko cijele godine. Da jednostavno da mi srce stane, da nemam, da sam, kako kažu, da ti dadim da mi padne glava u tanjer, da. Ne radi drugima ono što ne želiš tebi da radi. Bahatost, prostakluk.
ambicioznost koja nema uporište u talentu. Evo nas ponovo u studiju. Malo pre smo se smeli, pošto sam napravila jedan lapsus. Rekla sam Ena luda, ali mislim luckasta. Ali Bože moj. Bože moj. Eto, posle našeg prustavog upitnika, koji nam je redovna rubrika u Blic žena studiju, htela sam da vas pitam jedno pitanje koje smo ovde postavili, a to je koji je to najdragoceniji predmet koji posedujete? Ja sam prva, pošto me gledaš. Pa može. Da. Pa definitivno bih izdvojila jedan komad nakita, eto tako ću reći, pošto je u pitanju stvar, predmet. Da ne pričamo o deci, ljubavi, naravno, porodični. Naravno, to bi stvarno bilo da, ovaj... Yes. Suludo da se kaže nešto drugo, ne postoji ništa vrednije, ali da kažemo tih materijalnih, opipljivih stvari i predmeta, eto, komad nakita, jedna narukvica mi je posebno draga. Možda je ne nosim svakodnevno, ali mi je posebno draga, da. Ivana? Kao i svaki novinar, rokovnik. Mislim da kogod je odustao od rokovnika, odustao je od novinarstva. Uvek su oni Moleskine, uvek je neka fora serija i nikada ih ne bacam. Tako da sad oni već dozimaju neku ozbiljnu količinu. Da, ja sam kolekcioner svega, od patika do nakita, ali onako baš sad već ima jednu sopstvenu policu i uvek mi je drago nekad se vratim na to, ima nekih teških trenutaka i tako da nekako je to, ne vodim dnevnik, ali rokovnik pamti to sve, to je nešto čega se ne odvajam i samim tim dragocen. I dragoceni su kontakti u rokovniku. Iznad svega. Da. Ali ne može da se poredi pisano rukom, meni nikada, i telefon, ne, iPad, ništa, ne. Ja moram se da zapišem. Pa potpuno drugačija senzacija, mislim, da. Jasmina? Ja imam predivnu jednu sliku koju sam sama kupila od svog jednog većeg honorara. I to je, da kažem, najskuplje nešto što ja posjedujem. Jako mi je drago što sam stvarno pametno investirala taj novac, ta slika sad vredi dosta više. Međutim, imam najdraži predmet, a to je takođe jedno umetničko delo koje Ivan napravio samo za mene posle njegove izložbe. Sad bi se rasplakalo od sreće. To je za mene najvrednije što imam u stvari, od stvari, tako da kažem. Jer to isto visi na mom zidu i to će zauvek biti tu, mislim. Tako da, eto, te dve, obe su slike u pitanju. Koje su na zidu. Ja uvijek kažem, Jasmina, buduća kolekcionarka umetnosti. Da, jako volim slike. Kad se odvikne od Diora i pređe... Pređe će najinvestiraš u Ubensa. U Ginger i skupljat će slike u širokom kaftanu samo u štiklom. Ma da pazite, jedan, mislim, dobra Chanel torba samo dobije na vrednosti što vreme prolazi, tako da to je isto dobra investicija. Dobro, a koja je tvoja najdragocenija stvar? Mi da te pitamo. Moja najdragocenija stvar. Pa sad kad pričamo o slikama, imam i ja isto... Ja se tu slažem. Znači, mislim da je pametno investirati u stvari koje, u predmete koje voliš i koji ti se dopadaju, a koji pritom i dobijaju na vrednosti što vreme prolazi. Mislim da je to prava odluka, a negde ti je to i srcu drago. Tako da imam i ja isto tu jednu lepu sliku. Eto, to je to. Hvala vam puno što ste večeras bili moji gosti. Bili ste sjajni, bili ste zabavni. Hvala tebi na pozivu. I nadam se da ćemo se, mislim, sigurna sam da ćemo se viđati i nadalje koliko budemo radili ove naše emisije ili priloge i po gradu. Tako da, dragi gledaoci, to je bilo sve za večeras. Doviđenja. Žene su bajke. Žene su žene.